Ako čitamo u Svetom pismu, u Ivan 15, Isus kaže da ne možemo ništa bez njega. Jel znate da ne možemo ništa bez njega? Kaže on, bez mene ne možete učiniti ništa. Zato ćemo vapiti u ovoj pjesmi Gospodinu da ga trebamo, da ga želimo u svom životu. Kažemo, dođi Isuse u moj život. Recite to u sebi, recite to na glas. Dođi Gospodine u moj život, objavi mi se, trebam te. Vjerujem da Gospodin želi ući u vaše situacije, u vaše domove, u vaše odnose, u vaše brakove. Samo recite, Gospodine, trebam te, ne mogu bez tebe. Evo me, priznajem, klanjam se, predajem, bez tebe gubim se, ti si taj što vodi. Gospode, trebam te. Gospode, ja tako trebam, tebe svako trebam, zaštiti me, opravdaj me, o kako te Kada sam ne mogu stajati.